31.500, praktično od čega je ogromna većina aktivnih članova, znači ljudi koji rade kako u državnom, tako i u privatnom sektoru. Upravo to i jeste osnovni plan Lekarske komore i plan rada i upravnog odbora i nas na regionima. Znači, jednostavna je taktika, nešto što mora da se uradi na taj način. Pritisak na ministarstvo koji, ukoliko ne bude urodio plodom, preneće se i na vladu Republike Srbije. Ukoliko se i vlada bude oglušila o naše zahteve i predloge, nama je sledeća instanca Odbor za zdravlje i porodicu Skupštine Srbije. Znači, dizanje svih ovih problema na najveći mogući nivo u državi. Ono što naše kolege takođe znaju, Lekarska komora Srbije nije sindikalno udruženje i u tom smislu se od Lekarske komore ne može očekivati organizovanje štrajka, pošto je vrlo često i vrlo popularno pitanje, pogotovo posle štrajka advokata i posle štrajka prosvetnih radnika. Znači, to se od komore lekarske ne može očekivati, ali se može očekivati jedan, uslovno rečeno, agresivni nastup prema državnim organima. Upravo to. Znači, ja sam tako i doživao svoju ulogu i zato smo ovde. Ovde nismo došli da ispričamo sada jednu priču i da nas više nema. Ovde smo da, znači, pričamo sa vama, da prenesemo i na vas i na sve buduće i sadašnje glasače priču svih lekara. Kad ste pitali koliko je vas, ja mogu da vam kažem, danas je jedan broj, sutra je drugi broj. Radi se o tome da je ovo obavezna organizacija svih lekara. I tu ne postoji, znači, kogod želi da radi, kogod radi i obavlja zdravstvenu delatnost, on je član Lekarske komore. Mi smo osnovani zakonom. Nas je država osnovala da dajemo dozvole za rad, a sa druge strane da organizovano učestvujemo, upravo ono što sam vam na početku ovog mog izlaganja rekao, mi smo osnovani zakonom i mi smo dužni da poštujemo zakon. S druge strane, mi moramo da učinimo sve, a saradnja sa medijima, saradnja sa našim dragim pacijentima i stvaranje jedne celine zajedno sa Srpskim lekarskim društvom i sindikatima treba da učini da se ova situacija promeni, a ona se može promeniti ako svi znamo šta hoćemo, a znamo šta svi hoćemo jer su bili praznici, pa smo mi sada, posle tih praznika ili u toku praznika, svi smo prvo jedni drugima čestitali da smo živi i zdravi. Znači, to je onaj prva stvar sa kojom se svi suočavamo. Pitanje šta ćemo mi uraditi i kako možemo da se ugledamo na advokate. Znate, advokata je broj toliki koliki jeste. Advokati, samo su advokati u sindikatu, odnosno u komori. Kad su prestali da rade advokati, ljudi su ostali živi, osuđeni ili neosuđeni. Kad su prestali da rade prosvetari, kad prestanu da rade prosvetari, deca će biti više ili manje obrazovana. Onog trenutka kad prestanu da rade lekari, radi se o dve osnovne stvari, plus ili minus. A to je ili ste živi ili niste više živi. Zato je to jedna vrlo osetljiva tema sa kojom mi želimo da upoznamo sve naše kolege, želimo da upoznamo javnost i želimo da upoznamo one koji donose zdravstvenu politiku. Možda ćemo se i mi u jednom trenutku pojaviti u Skupštini Republike Srbije i biti na onom tamo balkonu gde su sedeli advokati. Mi moramo da se trudimo da pacijentima bude dobro, a da istovremeno se izborimo za sve ove stvari da bi nama kao profesiji bilo dobro i da bi svima onima koji nas ovde gledaju ili slušaju mogli da kažemo kad je nama dobro, onda je dobro i vama i mi vodimo računa o svima nama, jer što bi rekao jedan moj stariji kolega, a ako ne bude novih lekara, onda ja mogu da radim do 100 godina. Ali ako radim do 100 godina, onda je velika verovatnoća da ću se i ja razboleti. A ko će mene da leči kad se ja budem razboleo? Znači, mi ovde i uvek nismo samo lekari, nego smo i pacijenti i tako ljudi treba da nas doživljavaju, ali smo istovremeno i ljudi koji pokušavaju da u jednoj zemlji sa malo pravila postave pravila struke, onda kad budemo postavili pravila struke, onda smo postavili sve, onda će početi sve samo od sebe da se rešavati.